portret u muzeju. O, kako sam ovde bio mlad. Vidi, nemam ni šešir, ni prsluk, čak ni tregere. Pa to je portret dok još nisam bio gospodin Miš Harlampije, koji je završio školu, nego samo Miš Harlampije, bivša skitnica koja se uselila u muzej i ovde napravila topli dom. O, ovaj portret na zidu je baš lep. Nepoznati autor. Portret mlade žene. Svašta se može pročitati iz jednog portreta. Kakva je odeća nekada bila moderna i kakve su se frizure pravile, da li je neko bio bogat ili siromašan. Nekad možemo lako da otkrijemo i čime se bavio. A vidi, ona ima ružu. To joj je možda poklonio neko. Ona je sigurno zaljubljena. Znači, možemo i da otkrijemo nečije osjećanja posmatrajući portret. A znate li vi uopšte šta je to portret? Kad vidiš nekog na slici celog ili do pola ili samo glavu, odmah znaš, to je portret. A šta bi onda bio autoportret? A pa da, to je selfie!